Zamisli ali da Srbija ceo ima. Plan, zamisli da Srbija, gde se može da se utakne alkohol? Ne, zamisli samo je... da smo mi ikada, da Srbija ima, da ima svemirski program. Ja. Kako bi tu bilo ono kršenje pravila? Pa u to bi, bi se zasnijelo. Prvo, taj svemirski program nikada ne poleteo. Kreće Živored u svemir da, da opravi svemir, srpsku svemirsku stanicu autobusku na Palama. Živored se opravio na zemlji prvo. Ja ne mogu! Ne, ne možemo da prolesimo! Čekaj da se uvedem u beztežinsko stanje na zemlji. Da padnem, nemam težinu, kako nemam težinu više. I onda, znaš, kad bi njemu dali deda šteka, ono kao... Ponovno, no, on bi našao mesto gde. Ne, kao kreće, ono... Kreće. Ovaj kompjuter nam ne treba, tu ćemo ubaciti 5 litara Rizlinga. Šta je ovo? Šta je ovo? Sklanjaj to. Ovo je svemirski modul X256F. Nema potrebe, da, da, da. Ma nabijem ga! Šta je ovo super eksplozivni hemijski modulator? Ne treba nam. To nam je pri tom nam je za potisak za vraćanje kući. Kući ćemo peške. Kući ćemo videti, ići ćemo, uzet ćemo taksi. Uzet ćemo taksi ako se ošljevamo, šta bre?